Mm-hmm. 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 Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn. Zdravo ljudi, danas se nalazimo u Centrala Hubu u Nišu. Organizuje se jedan meetup koji se zove Road to Proud i gde je kod Kido jedan od platinum sponzora zajedno sa Microsoftom. Pored toga ja ću biti prvi speaker i pričat ćemo o svim izazovima koji su bili potrebni, koje smo morali da prebrodimo da bismo izgradili Nerbit. Who are tonight's speakers? So, our first speaker is Gorana Radovanović. Ja sam cyber security inženjer, cloud inženjer i CEO kod Kidu, tako da, eto, malo dosadnih stvari za početak. Pored toga, firma koju mi ovde danas prezentujemo i gde hoćemo da podelimo neka iskustva iz našeg svakodnevnog rada jeste Kod Kido. I Kod Kido nastao u potpunosti slučajno. I, dakle, kad oni kažu mi smo nastali iz jedne male šupe, iz podruma, ne znam, mi smo nastali na 5. spratu, bez lifta. Tako da možda bude ta neka paralela. Čime se mi bavimo? Bavimo se platform inženjeringom, tačnije DevOpsom, cloud inženjeringom, cyber security-em, razvijamo uz pomoć AI alata i neke produkte. I tako smo i došli zapravo do toga da pričamo o neka dva produkta koje smo razvili. Jedan možda vama poznat, drugi verovatno manje, jer još uvek nije doživao produkciju, ali pričamo danas o putu i o greškama koje smo napravili sa nekom prvom fazom razvoja Nerbita i šta se to desilo, pa nam nije uspelo krajem prošle godine. Dakle, u potpunosti iskreno, sa brojkama i sa svim stvarima koje su se desile. Startup zapravo u realnosti nije nešto što vi vidite na LinkedInu i ono što se vidi na LinkedInu, mogu da kažem ispred naše firme, recimo da smo mi u trenucima kad smo donosili najgore odluke, kad smo se borili, hvatali za kanape samo da preživimo i preguramo, na LinkedInu pisali najsrećniju i najlepšu verziju svega toga. I sad startup svet generalno jeste takav. Dakle, prva stvar je da demo nije produkt. Znači, naša situacija od prošle godine bila je takva da smo došli u nekadno oktobru mesecu, ako se ne varam, mi smo sve vreme razvijali Nerbit. I sve vreme je to bilo, bit će to neka penetration testing platforma, olakšat će nam posao sa našim klijentima. Da se onda desilo jeste da smo dobili poziv, znači 3 nedelje pred Jitex, i Expand North Star, gde smo ispred Privredne komore bili izabrani za jedan od najpotencijalnijih start-upova. U tom momentu mi nismo imali ni demo. Znači, mi smo se za tu priču prijavili u potpunosti kao hajde da probamo, da vidimo šta će da se desi, pa možda ta naša ideja se bude nekom svidela. I mi dobijemo potvrdan odgovor. I u tom trenutku ja čitam mail kolegama iz firme i kažem, ljudi, mi smo nekako dobili i treba da idemo na Expand North Star. Naš produkt nema ni repozitorij na Gitu. I šta se onda dalje desilo jeste da smo mi uspeli da za 3 nedelje, naravno uz pomoć AI-a, uz pomoć Claude-a i eksterne ekipe koju smo unajmili, da dođe da nam pomogne da napravimo neku demo verziju. I Nerbit je u tom momentu, kad smo krenuli na Jitex, bio sve. Znači onda smo dobili tako poziv da idemo na Web Summit u Lisabon i sad zamislite, iz brdo loših odluka, mi smo otišli u još gore odluke. Znači imali smo ponovo 3 nedelje, i ponovo 3 nedelje opšteg haosa, jer vi za te 3 nedelje ne možete apsolutno ništa da uradite što je korisno za vaš produkt, ali možete da uradite za marketing i možete da uradite na to kako ćete da se predstavite, kako će ljudi da vas vide. I mi dolazimo tamo, oni nas izaberu da na stage-u 12, tako nešto prezentujemo. To je sad došlo do sledeće scene, a sledeća scena jeste bila da prvi korisnik zapravo nije validacija. I sve ono što se desi, dakle, u tom nekom svetu koji je onako bubble, gde ste vi svi srećni, gde sve ide perfektno, ljudi vam se javljaju, hoće to da koriste i dolazimo nekad u decembru, gde Luka i ja vedemo na sastanak i oni kažu, hoćemo da krenemo da koristimo to sledeće nedelje. I onda kreću stvarno pravi problemi. Dakle, iz svega ovog što smo sad popričali, možemo da zaključimo da produkcija jeste ono gde optimizam se sretne zajedno sa dokazima.
Mi smo failali zato što smo bili previše optimistični, a nismo imali validaciju. I šta smo mi sada iz tog primjera naučili? Pa smo u decembru sasekli celu priču Nerbit, spustili smo u potpunosti taj entuzijazam kod nas i rekli smo ajmo da stanemo da vidimo šta sve to nije valjalo, kako bismo mogli da uradimo bolje. Prvo do čeg smo došli jeste da mi rešavamo milion problema, ali ni jedan problem u potpunosti. Dakle, mi smo se smejali bukvalno toj situaciji u Mariboru, kad smo pričali koji problem mi zapravo rešavamo, koji mi benefit dajemo ljudima koji bi trebalo da koriste naš software. Ko su nam kritični useri? Šta nam je MVP rešenje i kako MVP treba da izgleda? Kakva je arhitektura koja mora da prati to rešenje? Ko će da radi ops deo? Da li ćemo da imamo neki korisnički centar, koji će da odgovara na mailove kad budu došli potencijalni klijenti, ko će nas da verifikuje. Mi jesmo neko ko bi trebalo druge stvari da verifikuje, ali ko će nas da verifikuje, da kaže, ovo rešenje koje ste vi predstavili stvarno radi, postavili ste dobro security, nije vam probojno, znamo kako i šta da radimo. I na kraju dana, najveće pitanje jeste ko će da radi sales, ko će da prodaje to rešenje. Mi u timu našem sa 10 inženjera, gde svako ima svoje neke poslove, u tom momentu nismo znali da se organizujemo, da pokrijemo sve role. Dakle, bilo nas je malo. I svaka od ovih faza kreirala je samo nova pitanja i svako od tih pitanja napravilo još mnogo problema. U tom momentu smo mi prešli iz onog da jurimo demo i da jurimo sve to, da pokažemo koliko smo mi dobri, koliko smo mi neverovatno na pravom putu, došli smo do one realne produkcije. Sa mnogo manjim skopom nego što smo počeli, sa mnogo novca utrošenih koje smo sami dali, za naše rešenje, ali to nije ono čime vi hoćete da se zadovoljite. I zato baš danas pričamo o ovome, zato što to jeste jedan realan put. Dakle, to je bio naš put u ovom momentu koji je nas vodio do te neke produkcije koja je na početku delovala da će da se desi za nedelju dana. Znači, mi kad smo se vratili iz Dubaja, mi smo mislili to je to. Mi idemo u produkciju za nedelju dana, imamo korisnike, prodajemo, sve će biti savršeno. 6 meseci kasnije smo otišli u produkciju sa trećinom, četvrtinom možda stvari koje smo inicijalno planirali da uradimo, sa mnogo manjim skopom klijenta, sa mnogo manjim marketom koji možemo, da obslužimo, ali sa mnogo boljim rešenjem, jer smo u tom momentu definisali mnogo stvari. Dakle, kako ćemo da radimo monitoring, kakav će da bude rollback strategija, ko će da radi support, ko je odgovoran za šta, kakav je security, ko će naše rešenje da testira, gdje ćemo mi naše rešenje da deployamo, pošto, mi pričamo da je naše rešenje nešto što bi trebalo da brani, neka druga rešenja, gde i kako ćemo da ga deployamo, kakva će infrastruktura posle toga da bude i kako da iz onog tima koji je mnogo razočaran bio oko nove godine, gde smo svi mislili, ja ne znam šta će nama da se desi, gde je svakog dana ljudi su dolazili u kancelariju bez motivacije za životom. Jer kad vi stanete taj proizvod koji je bio tu, stanete sa proizvodom koji je toliko bio u hajpu i toliko brzo otišao u hajp, mnogo je teško da tim vratite ponovo, pošto nama nije bilo dosta tog, mučenja sa startupovima. Krenuli smo sa Slavicom. Slavica je naš projekat koji nije još uvek spreman za produkciju, ali je naveden ovde kao jedan od primjera da i posle tog velikog faila i posle tog iole uspešnog deploya mi i dalje kao tim možemo da radimo velike stvari zajedno bez da jedne drugi uperamo prste i gde svi mi zajedno se nadamo da ćete, u septembru ili oktobru koristiti naše rešenje za rezervaciju stolova u kafanama i kafićima širom Niša. I kako smo mi generisali ovaj neki start plan, što nismo imali sa Nerbitom, jeste da smo počeli negde u januaru, kad je trebalo da se boostuje, ako se sjetite moje malopređašnje priče, mi smo u januaru bili mnogo nisko sa energijom kao tim, nismo se gotivili, nismo mogli baš da sedimo zajedno i da preguramo tako lako, koliko smo mnogo failali svi zajedno. Krenuli smo se tim, obojili smo Slavicu u najlepšim bojama, najrazličitijim, samo da bude onako neko mesto koje će da
da vam da neku jednu pozitivnu energiju. Napravili smo private pilot, trenutno smo u fazi sakupljanja kafića i restorana koji će da budu onboardani na našu platformu i nadamo se da ćete od septembra svi koristiti naš produkt. I šta ćemo mi da radimo sad, pošto znamo kako smo se opekli, mnogo ćemo voditi računa kako se skaliramo i kako naš proizvod ide u etar. Možemo da se povežemo, ovdje moj LinkedIn profil koji tako možete ga skenirate i hvala puno ako ima nekih pitanja. Vidimo da predstavimo ovaj prostor, nalazi se centrala Hubu. Ovo je pre svega coworking prostor. Pored event prostora organizujemo, verovatno je dosta vas bilo na događaj koji smo pravili, festival koji zovemo Bazar centrali, imamo još neke naše organizacije, ali pre svega ovo je coworking prostor i event prostor. Hello everybody, my name is Stefan. I work with Microsoft. I'm a senior software engineer in Azure Core. Azure Core is an organization that has many sub-organizations and sub-teams. I'm currently in one deploy. Nalazimo se na konferenciji Road to Prod, a sa mnom su danas osnivači iste. Za početak da nam se predstavite. Ćao, ja sam Marko i bavim se razvojem softvera skoro 8 godina, a u slobodno vreme volim da se socijalizujem sa ljudima. Ideja za konferenciju je došla tako što smo Stefan i ja izašli da se socijalizujemo i shvatili smo da ovakvi događaji fale u ovom gradu i došli smo na ideju da napravimo jedan. Hvala. Ćao, ja sam Stefan, senior software engineer u Microsoftu i co-founder Road to Proda. I ko što reče Marko, ideja je da pružimo nešto gradu u Nišu i IT zajednici u Nišu, pa smo krenuli danas sa Road to Prodom. Za početak, kako ste se vas dvojica upoznali pre nego što se usmerimo na konferenciju? Pa evo, ja ću da kažem kratku verziju. Bili smo u obdaništu i bio je maskembal i on je bio gusar i izgledao jako cool i ja sam sebi rekao ko ću s njim da se družim. A u šta si ti maskirao? Pa to će Stefan da kaže. Ajde. Ja sam njemu, kad smo bili mlađi, obećao da neću o tome da pričam, tako da ću ja da poštujem zakletvu, ali ja samo mogu da kažem, smo Marko i ja išli zajedno u obdanište, pa u istu gimnaziju, pa na isti faks, pa smo bili cimeri posle faksa i eto sad organizujemo Road to Prod. Znači jedno druženje za ceo život. U redu. I s obzirom da ste rekli da ste shvatili koliko je važno da grad Niš ima jedan ovakav tip konferencije i generalno druženja, kako ste zadovoljni organizacijom istu i odzivom koji ste danas imali? Pa ja sam lično jako zadovoljan zato što nisam očekivao da će ovoliki broj ljudi da dođe. Moje neko očekivanje je bilo oko 40 čovjeka i čak sam i u jednom trenutku bio zabrinut kad sam video tipa da ta brojka participanata se približava stotki, ali sve u svemu jako sam zadovoljan s obzirom da smo jako malo vremena imali za logistiku, zato što kao što znamo ovo je coworking prostor i ovde ljudi rade do 5 popodne. Mi smo imali manje od sat vremena da ga preuredimo u konferencijski prostor, pa zbog toga su se i neki tehnički problemi potkrali, ali iskreno za prvi meetup ovog tipa ja sam jako zadovoljan i nama je cilj da napravimo nešto što će da traje, jer svakako pomenuo sam da smo se registrovali kao partnerska organizacija JetBrainsa i na svaka 3 meseca će nam davati neke licence koje možemo da podelimo inženjerima ukoliko budemo nastavili sa organizovanjem meetupova, što ćemo naravno da se potrudimo i da uradimo. Hvala. Koji su vaši dalji planovi? U kojim vremenskim intervalima planirate da organizujete meetupove i koliko da to traje? A mi smo ljubitelji agilnog rada i malih iteracija, tako da smo mi danas, kad smo seli i kad smo pričali o čemu, kako ćemo, šta ćemo, mi smo rekli ajdemo prvo meetup, pa sad pričamo o nekom zimskom meetupu i onda pričamo i o konferencijama kao nekom većem i formalnijem događaju. Tako da eto, naša ideja je godišnje minimum jedan meetup, jedna konferencija, pa ćemo da vidimo kako to ide. Kažem, mali koraci, danas je meetup,
i ja sam lično prilično zadovoljan. Danas je bilo oko 85 ljudi, kažem, mi smo morali da zatvorimo prijave jer smo imali previše, pa smo onda skontali da morali smo da radimo sa centralom da možemo da prihvatimo još prijava, pa smo opet otvorili, pa smo morali opet da zatvorimo dan ranije, kad se ljudi obično najviše prijavljuju jer smo probili svaku brojku. Tako da, prilično dobro za sad. Kako ste zadovoljni centralom kao mestom za organizovanje ovakvog događaja i da li planirate da sledeći naredni bude isto ovde ili biste nešto promenili? Pa ja opet, da kažem, u svoje ime sam jako zadovoljan samom organizacijom ovde u centrali. Što se tiče daljih nekih događaja ovog tipa, ono što mogu da kažem trenutno jeste da u samom procesu fundraisinga mi smo sa nekim firmama iz grada uspeli usmeno da se dogovorimo oko korišćenja prostora koji oni imaju, tako da možda nekad u budućnosti budemo nešto organizovali u prostoru neke IT firme, ali svakako ukoliko bude prilike za buduću saradnju, ja sam svakako za da se sa centralom nastavi sa saradnjom. Hvala vam na odgovorima, hvala vam na divnom druženju i na prelepom iskustvu. Želim vam mnogo sreće u budućnosti, pa se družimo na sledećem meetupu ili konferenciji, šta god bude bilo. Hvala vama što ste gledali, vidimo se u sledećem videu.